Đigoci, Nikoli, koji su tako divno pričali. Jako nas je to obradovalo, naravno. Drago nam je što smo, što smo dostigli takav nivo. Pomenuli ste projekte koji se tiču, naravno, rodnosti, ne samo ravnopravnosti. Među nama postoji dvogodišnja saradnja, vi već dobro poznajete sve naše potrebe. Ukazivali su i naši članovi i mi koliko puta. I vi ste potpuno upoznati sa tim, naravno. Meni jako je drago, naravno, što vi prepoznajete sve o čemu mi pričamo. Dakle, vremenom ste potpuno ušli u sve to ispratili, a mi smo se trudili eto preko projekata i prijavnih aktivnosti, naravno, da sve to približimo vam, gradu, našim članovima. Mislim da smo uspjeli da pokrijemo više oblasti, pogotovo kad govorimo o edukaciji. Znate da su tu deca u bilo poslovnim školama, tu su pčelice naravno, tu su trudnice, tu su žene, tu su zaista različite, da kažem, kategorije. Tako da, ovaj projekat Reload, koji nas je jako obladao, uduše malo i zabrinuo zbog naravno ozbiljnosti, kada se bacilo svoje mnogo projekata uradili, tako ćemo uspešno sigurno sprovesti i taj. Jako mi je drago da zbog, pogotovo zbog mobilne aplikacije koja će sad biti dostupna za izradu i gde će znači hitna služba i policija biti dostupne. I to će naravno bitno olakšati život, naravno, našim članovima. Nadam se da ćemo naredne godine uspjeti da dodamo i druge službe bitne, naravno, za sve nas. Ali uglavnom ono što je najvažnije, dakle, što god naši članovi znači iskažu kao svoju potrebu, mi se trudimo na različite načine da i naravno to ispunimo. Vrlo se rado što ćemo imati priliku da obučimo zdravstvene radnike u zdravstvene ambulante, popularno rečeno. Prijavilo se 27 njih, baš smo zaista bili prijatni, iznenađeni njihovim interesovanjem za obuku. Tako da, dobro da neće zavisiti isključivo od tumača, nego će imati to neko osnovno znanje znakovnog jezika. Danas, posle ovog sastanka, odlazimo u Crveni krst, da treba da obavimo sličan dogovor, znači da obavimo ovom temi Crvenog krsta i ovom još zajedno posle odlazimo, dakle i tamo, gde ćemo jako raditi, naravno. Takođe će biti to u sklopu projekta, opet podeljeni edukacioni podelnici, da znate da smo ovu vašu pomoć to već činili. Sada ćemo proširiti broj da ljudi prosto dobiti. Takođe, da, nadamo se da ćemo imati vašu pomoć kad govorimo o projektu o predviđenoj edukaciji studenta Medicinskog fakulteta. Mislim na posredovanje, što mi što dobro. Jako nam je drago što ste podržali naš projekat koji se odvija na znakovnom jeziku, koji je bilo toliko zavoljen. Baš u subotu i nedelju je došlo oko 400 gluvi na jubilej 65 godina sportskog društva gluvi, zahvaljujući upravo tom našem kratkom filmu koji su mnogi gluvi na prostoru Jugoslavije vidjeli, gledali prilike da vide. Tako da kažem, bilo je počeli su da odlaze na sve, da obile sve te znamenitosti koje smo prikazali u tom našem kratkom filmu, u muzeje i sve drugo što manje uopšte nisu tako odlazili. Tako u Novom Sadu, dakle u muzeju je ovaj postavljen tablet koji glubi nisu prosto ni znali da postoji, ni prizađa. E tek, posle ovog projekta su shvatili da postoje takve stvari. Prosto je morao neko da ukaže na način koji je prihvatljiv ljudima. Tako je, sad su u drugim radovi našli mnoge, da kažem, žalo se što to ne postoji kod njih, pa će to možda neko preuzeti našu ideju, što bi nam bilo drago, naravno, da preuzme. Mi se jako zahvaljujemo gradu, vama, vama, pogotovo što nas toliko podržavate i zajedno sa nama promovišete sve naše aktivnosti, ne samo taj projekat i sve druge, zapravo će koji ti svi ostali čujući sugrađani, mogu toga saznam radu našeg udruženja, našim aktivnostima. Vi znate, sami vam da smo predali svi na zapošljavanju i na diskriminaciji, na podižnju svesti. Prevenciju porodičnog nasilja. Tako je, na svemu tome, što je jako važno, naravno. I žit ćemo sreći, naravno, što ste ovaj, to opet prepoznajete, eto i dalje pokazate prepoznajete i zajednički trudno zapravo mi svi ovo sprovodimo. Bez vas svakako bi to bilo jako teško. Svaka čast i posebno mi je drago, zaista mi je drago što ste prepoznali značaj umrežavanja i povezivanja
sa drugim organizacijama civilnog društva, što se svuda odazovete, što ste i kada reč o prevenciji porodičnog nasilja i kada reč o ekonomskom osnaživanju žena, podsticaju za samozapošljavanje, za informacijone tehnologije, bilo koje udruženje da vam se obrati, vi ste tu i dajete svoju podršku i ne samo da vam koristi, nego dobijete i nova znanja i nova iskustva i nove ideje. Evo jedne ideje je nakon moje Srbije na znakovnom jeziku i proširenja vidika zajednici gluvim o najlepšim mestima u našoj zemlji. Možda budu za budućnost film o sportskim uspesima. Jako puno se bavite sportom i na tom polju ste takođe izuzetni. Možda neki film o sportskim uspesima u budućnosti. Ali mogu i nas da nauči znakovnom jeziku, evo ja se... Evo i mi smo to. Javim i vratno moje kolege iz gradske uprave su sigurno zainteresovane da možemo ravnopravno da razgovaramo sa vama. Ja sam sad navikao da govorim polako. Stalno smo opominjali spori, lakše, ja to nisam pratio, sad mogu više stvari istovremeno da radim. Ali bih volio da razgovaram sa vama ravnopravno, da makar mogu da vam kažem dobar dan. Lako je Nikola. Dobar dan. Dobar dan. Naučit ćemo to zajedno. Dobar dan. Naravno. Kažem, smo kupili dopise svim... Da. Samo... Meni nije upućen dopis, vam način.